Ja sam zaista prvi put možda u situaciji da kažem da je možda babušnica do sada iz ovih ili onih razloga zaobiđena, ali sada vidim da ćemo raditi pravu stvar, da ćemo sarađivati sa resornim ministarstvima i sa direktorima i uraditi nešto važno za početak za babušnicu, a to je rekonstrukcija puta Pirot-Babušnica i Babušnica-Pirot i rekonstrukcija deo puta Babušnica-Zvonačka Banja, što će značiti opštini Babušnici, naročito Zvonačkom kraju, veoma mnogo. To je i put da dođe do rehabilitacije Zvonačke Banje, koja je zaista 10 godina unazad u nekom zapećku, što nije odgovaralo celoj opštini, i nadam se da ćemo nastaviti saradnju i hvala na svemu onome što smo dogovorili.